Zabeležili smo i reakcije predsednice izvršnog odbora Merkur osiguranja na manifestaciju Srpski dani osiguranja. Pre svega, drago mi je da u ime Merkur osiguranja mogu da predstavljam našu firmu ovde na petim Srpskim danima osiguranja. Smatram da je održavanje ovakvog skupa izuzetno važno za celokupnu delatnost osiguranja, a posebno je važno u okolnostima pandemijskim kakve imamo sada. Tako da smatram da svake godine unapređuje se kvalitet sadržaja i da svi učesnici mogu da izvuku pouke koje će im koristiti u daljem radu. Tako da i ovaj dosadašnji skup i ono sve što je rečeno samo je potvrda toga, naročito od strane regulatora i predstavnika vlade. Tako da smatram da su to dobre neke smernice i u skladu sa onim što mi kao osiguravači već radimo na prevenciji rizika i na unapređenju naše ponude u skladu sa trenutnom situacijom.